Dobar dan, družimo se i u nastavku programa, gledate emisiju Pitajte 065-2069-064 i 361-2111 je naš broj telefona, prilika za vas da danas postavite pitanje mom gostu, on je Budimir Grubić, direktor Veterine Beograd. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao, kao i uvek. Samim tim je jasno kakve pitanja gledalci mogu da postavljaju tokom današnje emisije, a Veterina Beograd, koliko sam ja upućena, imala je zaista dosta posla. Vi imate posla tokom cele godine, ali leto je za vas bilo prilično radno. Kakve su bile aktivnosti i čime ste se najviše bavili? Da, kad postoje pitanje kakvo nam je radno vreme, pa ništa, samo 24 sata dnevno, 12 meseci godišnje i 365, ako nije prestupna godina, tad imamo 366. Kao i uvek, sreća, ove godine nije bilo ono preko 40, nešto malo sitno, ali to je brzo se provuklo. Imali smo, jel da, malo zmija više, juni, juli, avgust. To je zbog vremena? Pa, zmije su najaktivnije kad je temperatura visoka, jer zapravo to su hladnokrvne životinje, gde je zapravo temperatura je glavni faktor njihovog pojavljivanja, odnosno njihov metabolizam i jeste uslovljen temperaturom. Sve ispod 17-16 stepeni, one lagano padaju u letargiju i već negde na 12 stepeni spavaju. Da, ne pomeraju se. Kažite nam, da li su te zmije otrovne? Pa kao i obično nisu. Da, to je dobra vest. Jeste, to je dobra vest. Ali recimo, ako bi nekoga ujela takva zmija? Ništa, nije se dogodilo. Iskreno, evo, ja sam u ovom glavnom gradu 61 godinu, toliko imam, jel da? Pa, pošto neki pitali koliko imam godina, eto prilike da odgovorim koliko je to. Ne sećam se da ikada jedna novina ili bilo ko meni poznat rekao meni, znaš, ujela me ova zmija naša, neotrovnica. Retko se naravno događa i otrovnice. Zmije ujedaju samo kada stvarno više nemaju kud. Odnosno, one čak i ne ujedaju, opominju žestoko dok ne dođe posljednji moment. Naravno, dogodi se kada ih nagazite, pošto mi niko u Beogradu ne ide bos. I nema priliku uopšte da prođe mesta gde bi eventualno mogao da nagazi na zmiju. Kada zmija vidi da se nešto kreće ka njoj, ona beži. Pogotovo u ovoj temperaturnoj prilici kada je sve preko 30 stepeni, od 25-6 stepeni zmije su izuzetno aktivne, one traže hranu, hrane se i spremaju se za neku zimsku letargiju. A kako ste rešavali problem sa zmijama? Pa, srećna okolnost, mi imamo i mnoštvo telefona, ljudi okrenu telefon, imamo dežurnu ekipu, to je takozvana ekipa za specijalne slučajeve. Ekipa za specijalne slučajeve, između ostalog, pored zmija, hvata i sve ostale životinje koje se jedva pojavljuju, potpuno nevjerovatno, kao što su loptasti pitoni, ne znam, srndači, vukovi, ovako kad počnemo da nabrajemo lisice. Lisica je bilo 3-4 komada, srećna okolnost, ljudi šta pomisle? Ljudi pomisle definitivno, ima pasa koji strašno liče na lisice. Mali su, niski, žućkasti, imaju veliki debel rep i naravno, sasvim je ispravno da ljudi odmah pozovu. Često se dogodi, evo to je zadnja 3-4 puta, pričamo o Bežanijskoj kosi bolnica, jednom je stvarno bila lisica. Nije bilo u krugu. Odakle je ona došla? Pa tu su polja. Mislim, uopšte nije neobično. Ja uvek kažem da nisu one došle na našu teritoriju, nego mi na njihovu. Pa onda, shodno tome, jel da, i normalno da se nalaze, čim smo na rubu nečega gde se nalaze posle divlje životinje, polja, šume, tu ima i šuma poprilično, normalno je da se one pojavljuju. Vrlo su neaktivne u tom smislu, jedino ovaj slučaj je bio sa tri mlada. Naravno, pokupili smo ih, vratili u njihovu sredinu i eto, to je sve super, sve ok. Što se tiče ostalih ovih priča vezano kada ljudi, kada se ljute na nas, zašto ne možemo iz Lazarevca da stignemo u Obrenovac u istoj sekundi, u takvom nekom strašnom trenutku, kao i obično, ljudi po prirodi stvari, mi smo malo nestrpljivi, evo ja polazim od samog sebe i ne kritikujem nikog, nego kad se čovjek nađe u situaciji da bude na ovoj drugoj strani, onda shvati zapravo koliko je zapravo teško
ispuniti sve zahteve, volju, želju i, jel da, na strašnom mestu postojati i doći ovako, u sekundi. Da, jasno. Evo imamo jedno pitanje, dobili smo putem SMS-a poruku, pitanje je od jedne trudnice, vezano za buve od pasa, od kučića. Kaže koliko su one opasne za trudnice, za trudnicu koja je pred porođajem. Prvo ne znam odakle su buve, drugo morao bih da znam da li se buve potiču od njihovog psa ili su buve negde s polja. Ove buve s polja, u stvari, ajde da pojednostavim stvar, buve mogu da ujedu poput komaraca, ove naše buve prosto ne prave ništa. Dobre. Sem svraba, male otekline i to bi otprilike bilo to, ali... Dakle, trudnica je bezbedna, to nema veze da li je trudnica ili... Ne, definitivno ne. I ovo po postavljenom pitanju sam shvatio zapravo da se radi o njihovom psu. Sve što treba da urade, mislim, prvo da zaštite psa, da ga očiste od buva. To stvarno niti je skupo, niti je komplikovano, beskreno jednostavna stvar. Spotovi se sad sprave, stave se iza vrata. Buve su pobijene u roku od 5 sati. A ovo gde su buve, naravno, ide u veš mašinu, opere se na 90 stepeni, da reklamiram neki prašak. Imamo uvediteljku na vezi, da damo priliku da ne čeka mnogo. Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan, čujemo. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Imamo strašan problem na Vračaru, čuvenom, u Šumatovačkoj ulici. Kako se koja zgrada zida, tako mačke bežeći dolaze kod nas. I sada momentalno imamo jedno 25 mačaka u dvorištu, od kog smrada ne može se izaći u dvorište uopšte. Mi ih tu hranimo, mislim, kako da rešimo problem? Ostavite nam samo, molim vas, kontakt, telefon, broj telefona, znači, i ostavite, recimo, bilo bi zgodno i ulicu i broj, neko iz veterine će... Ostavit ću. Neko iz veterine će vas kontaktirati, to je što se tiče vas, a evo ja da objasnim otprilike kako stvarno na terenu izgledaju takvi slučajevi. Takvih slučajeva ima, zašto pojavni oblik mačaka u takvim urbanim uslovima nekada prevazilaze, što bi rekli, regularan broj u prisustvu. Suština se ogleda u tome što u tim kućama koje se ruše, to su uglavnom prizemne kuće, ima izuzetno veliki broj ljudi koji su čuvali mačke. Koji su bilo... I mačke su navikle, da. One su, nekada bude i po 40-50 mačaka. Mi dobijamo svakodnevno raznorazne molbe, slučajeve. Naravno, mi smo prosto samo, naša nadležnost se odnosi na mačke koje su na ulici, odnosno nezbrinute mačke. Mačke koje su vlasničke, za to moraju da se obrate veterinarskoj inspekciji i da se obrate komunalnoj inspekciji i da se obrate zapravo opštinskim organima koji će prosto videti medijacijom kako te ljude prosto ubediti da nije normalno da neko drži 30 mačaka u stanu od 30 kvadrata i još 5 pasa ili slično tome. Ovo sam samo ovako... To obično budu mačke koje se slobodno šetaju po ulici, pa se vraćaju u taj stan. Što nisu sterilisane. Da, da. I one se nekontrolisano pare. Mačke se u tom smislu relativno brzo umnožavaju. I vi možete od 2-3 para mačaka prosto da napravite haos za 2-3 godine. Znači, haos da napravite. I evo, ovo je kako koja zgrada, pa nisu one živele samo u zgradi pa su pale sa Marsa, nego neko ih je pustio. U svakom slučaju mi ćemo tu odreagovati kao i u većini slučajeva. Masa će biti sterilisana, bit će udomljene i tako mi deo, naravno, zbog ekološkog lanca i sistema moramo da vratimo kad su mačke u pitanju, kad su psi, onda je to malo drugačija. Druga situacija. Evo još jednog zanimljivog pitanja. Od koga se komarac zarazi? Od koga se komarac zarazi? Od zaraženog domaćina. A ko mogu biti domaćini, ja pretpostavljam da je to... E sada, ako se pitanje odnosi na virus zapadnog Nila, malo je nekulturno da ja odgovaram, zato što ja sam doktor veterine, nisam epidemiolog, da bih odgovarao na to pitanje, ali ajde da odgovorimo recimo za srčanog crva.
Srčani crv, koji se kod, je jako sada učestao, kako bi kazali, primer bolesti parazitološke u ovim našim gradskim uslovima i počeo je vrlo, vrlo da predstavlja ozbiljan problem. Naravno, nastaje od ujeda komarac. Komarac ujede zaraženu životinju, taj parazit se prenese na drugu i to je ta priča. Naravno, može... Lančana reakcija. Jeste, jeste. Pa prosto prenosi se baš direktno u jednom komarcu. A što se tiče ovog zapadnog Nila, evo, neki epidemiolog će svakako, ja mislim da su i 100 puta odgovorili, a i ima prosto na internetu. Da se ljudi ne bi ljutili da ja odgovorio na pitanja koja nisu moje nadležnosti. Dobro. Hoćemo da pomenemo slučaj psa u Krnjači. Da, može. Može. Kako bih ja to objasnio? Nekada se događaju potpuno irealne stvari, a one zvuče ovako. Dobar dan. Imamo psa koji nam ne dozvoljava da izađemo na ulicu, imamo i tako dalje, i tako dalje. Da li biste došli? I to je nedelja, sticajem okolnosti, ja se vrlo dobro sećam tog slučaja, jer sam bio i posle toga obavešten. Naravno, meni je beskrajno žao što je to sve tako nespretno ispalo, ali znate kako, ne može baš sve nispretno da ispadne. I naša koleginica koja radi na prijemu poruka, kaže, znate šta, naš kolega je, stvarno je bio u Lazarevcu, mi to možemo da dokažemo na GPS-u, jer sva naša vozila imaju GPS. U tom momentu i kaže, znate šta, on možda stigne najbrže za 45 minuta ili sat vremena od Lazarevca, Beograd, toliko zahteva vožnje. Naravno, ako postojete pravila vožnje, znači 50-60, to je to. I, okej, to je to. Posle pola sata ili 45 minuta naš kolega je već krenuo i bio je na ulazu u Beograd, zove čovek koji kaže, nema problema što se tiče onog psa, znate, ja sam ga vezao. I kolega biva obavešten kako je pas vezan i koleginica mu kaže, vidi, sad imamo jako hitnu situaciju, ajde, pošto je ovo sad vezano, ajde da ideš na drugo mesto. Gospođa, posle pola sata, da li se pas odvezao, zove i kaže, da li ste vi ljudi normalni? Vi ne dolazite, a rekli ste za 45 minuta sat. I naravno naša koleginica kaže, ali rekli su da je vezan. Ma nije vezan, dolazite. I naš kolega kreće, odatle je trebalo recimo 20 minuta. Ponovo zove onaj komšija i kaže, u redu je sad sve, vezan je, imobilisan, dođite kad možete. Jesmo u 8 uveče, od 2 i nešto, 2 popodne u 8 uveče. Bruka i sramota. U stvari, sticaj okolnosti. Jednostavno, takve stvari se... Eda, to je kad dobijete da informacije od više građana... Evo šta ću ja da zamolim. Kada imamo takve slučajeve koji su stvarno... Ja, apsolutno, to što se ja ne plašim pasa, to što se ja ne plašim životinja, to što se ja ne plašim čak ni ljudi, to ne znači da se drugi ne plaše pasa i da ja mogu da im zameram zbog toga. Molim vas, kada hoćete da uradimo neku intervenciju, mi jesmo uvek u mogućnosti i naši ljudi će prvo uvek da izađu u tom slučaju. Sem ako baš nema neko ubijanje ili neko trovanje stravično koje može da uzrokuje mnogo veće posledice, odmah ćemo doći. Ali nemojte da troje ljudi zove za isti slučaj. I da tako daje pogled drugu informaciju. I da daje drugu informaciju. Ja, evo, ja se gospođi beskrajno izvinjavam na potpunoj budalaštini i digresiji. U stvari, kolega je trebao da kaže u redu, nije nikakav problem, ipak ćemo mi doći odmah, bila je zahtev za intervenciju i mi ćemo to da odradimo. Ali znate kako, ajmo da odradimo što više. Da, jasno. Pravimo ovde kratku pauzu, vraćamo se brzo, još jednom da pomenem brojeve telefona 3612111, fiksna telefonija i za poruke SMS i Viber 065-2069-064. Telefon uz Soko Postpaid tarifu i uživajte u neograničenim razgovorima, porukama i neograničenom internetu. U tarifu dobijate i neograničen internet za najpopularnije društvene mreže i dodatni net za Twitch i YouTube.
usluga u skladu sa vašom prirodom. MTS čuva tvoj svet. Biram sveže, biram aromu. Junice leđa kilogram 669. Paprika šilja crvena kilogram 59,99. Biskvit Jafa 300 grama 149. Povoljne cene u vašoj aromi. Zlatara Dok. Otkup zlata, platine, brilijanata, ordenja, satova i slika. Prodaje nakita, zamena starog za novo. 14-karatno zlato u zameni 2800 dinara. Zlatara Dok, Bulevar, Despota Stefana 47. Telefon 063-222-935. Zlatara Dok. Hotel Karamel je smešten u samom srcu grada, u neposrednoj blizini Skadarlije. Hotel raspolaže glamuroznim apartmanima sa 4 zvezdice, velelepnom glass garden, salon za venčanja i korporativne proslave. Telefon za rezervacije 011-408-3870, Beniza Osova 31, Stari Grad, Hotel Karamel. Pet Shop i veterinarska apoteka Buvara. Sve na jednom mestu za vašeg ljubimca. Preko 5000 artikala svetski poznatih proizvođača. Hrana, kozmetika, kompletna oprema, dodaci ishrani, vitamini, minerali, igračke i garderoba. Pružite svom ljubimcu užitak kakav zaslužuje. Posjetite nas ili naručite online. Vaša Buvara. Portal srbijadanas.com. Sve vesti na jednom mestu, na svim platformama, brzo, pregledno, pouzdano. Sve vesti na jednom mestu, srbijadanas.com. 25 godina brinemo o vašoj koži. Zadovoljni klijenti su najbolja potvrda stručnosti i kvaliteta. Dermatološki laser centar Diva, Protema T9, na Slaviji. Od 1860. pivo sa tradicijom. Staro dobro, naše pivo, Valjevsko. Gledajte emisiju, pitajte na studiju B, još jednom brojevi telefona 3612111 za fiksnu telefoniju i 065-2064-69064. Uvek nekako ovu cifru pogrešim. Za sve vas koji ste se sada priključili, naš gost je Budimir Grubić, direktor Veterine Beograd. Nastavljamo našu priču, a meni je interesantno da ste vi u avgustu imali jedan neobičan slučaj. Povređena roda i morala da interveniše hitna pomoć. Jeste. Tri rode. Tri rode? Ne jedna, tri. Dve su spašene, jedna, nažalost, nije mogla da bude spašena tokom... Gde se to dogodilo i kako su bile povrede? Meni je žao što je meni na stolu uginula. Pa obe su noge bile polomljene, to je bila gangrena stravična. Razmišljali smo prosto da li uopšte da radimo ili da ne radimo, zato što je gangrena već tako dobro uznapredovala da je to, i onda sam ja rekao, hajde, mislim, probati, uvek je u redu da se proba. Ova poslednja, ta, ona je nastradala negde u predelu Grocke, pala je očigledno, da li je poletela i saplila se o žice. Da. Na banderama, prevrnula se, pala i u padu, obe noge, kako je pala tačno na noge, obe noge su pukle. Prelom je. Jeste prelom, i ona je, nažalost, pala, to je onako relativno nepristupačan deo gde je i Dunav i neki šljunak i dosta šumovito sa grmljem. Dok se ona nesretnica iskobilja, to je očigledno trajalo 24 sata, čak ne i više, nažalost, jel da, toplo je vreme, gangrene tu jako kreću brzo. Ljudi su javili da dođemo, mi smo otišli, hitna pomoć je stvarno jako brzo odreagovala, međutim, već kad je stigla, jel da, problem je bio jasno da od skoro od toga nema ništa, što se kasnije ispostavilo da jeste tako. Ali su dve spašene. Ali su dve spašene i, mislim, ajde, kao dve trećine, meni vrlo tužno, meni je roda uvek bila simbol beba, pa nekako prosto imam emotivni problem kad je takva stvar u pitanju, ali, Bože moj, ta definitivna roda, malo smo posle, prosto razgovarali o etici.
da li je pošteno i da li je u redu da vi nešto spasete što posle ne može da živi. Mnoge kod rode se ne mogu nadomestiti nikako. To je, znači, potpuno van pametna priča. Prosto je nemoguće. Da je stavite bilo gde, da živi tako kako, u tom smislu, ja da sam roda, ja to ne bih prihvatio. Iskreno, znači, sa punom svešću... Mnogi ljudi ne žele da prihvate. Sa punom svešću ne bih prihvatio. Da. I zato što je krenula zapravo polemika dok smo radili, pošto je nas troje radilo, ja sam bio, uslovno govoreći, neutralac, govorivši, ajde da probamo čisto ljudski je pomoći. Bez obzira što moja, evo, 40-godišnje iskustvo je govorilo da od toga nema ništa, doista. Ja, evo, posle 40 godina prakse, da me pitate, ja mogu 1% slučajeva da se prevarim da će nešto preživjeti ili neće. Ali uvek se radi. Uvek se nikada pokuš, se, da. Ne, nikada se, to je moj princip. Budimir, mislim da je važno da istaknemo besplatnu sterilizaciju, vakcinaciju i čipovanje, da to važi za sve one građane koji žele da udome napuštene pse. Jeste. Meni je malo nejasno. Kako je moguće... Ja sad ćemo tu priču ispričati da ne čeka gledatelj. Hajte, odlično. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdrav za sve u studiji, za direktora veterine, Sandra, pri telefona, sa opštine Novi Beograd. Poštovanje, Sandra. Poštovanje, izvolite. Ovako, odmah da vam kažem da imam 2 psa i imam 5 maca udomljenih praktično sa ulice, spašenih, svi su sterilisani i usto tu u kraju, u bloku, znači, mace hrani, mi o našem trošku smo već 2 sterilisali ulične, znači. E sad, postavljam pitanje, da li veterina ima mogućnost, pošto ste ipak ispred grada, nekako da se organizuje, da li da eventualno grad dotira, pa da pošto vi nemate taj kapacitet, ali recimo po opštinama, da se odrede veterinari kojima se subvencioniše, da se vrše te sterilizacije, bar za te ulične mace. Pa mi vršimo, mislim... Znam. Mislim da niste... Ja se izvinjavam. Recite. Ali je problem da imate u 29. novembra gde beše druga Rakovica, ali tako? Tako je. Jeste. Sad s Novog Beograda treba prevoz. Da li postoji mogućnost da veterina ima mobilnu ekipu koja bi išla određenim, ne znam, određenim nekim periodima po opštinama i vršila sterilizacije? Znate šta, sterilizacija se ne može vršiti na ulici. Znam, ali da se organizuje nekako kao mobilna ambulanta u pokretu, da li, ne znam, da li u okviru mesne zajednice neke, na nekoj teritoriji opštine, razumete, ili neki šator u krajnjem kad je lepo vreme, pa tu napraviti mobilnu na jedan dan. Evo, ja ću vam, da odgovorit ću vam zapravo sa tim. Mi smo samo ove godine uradili preko 350 do 400 sterilizacija mačaka, što je onako, priznaćete, poprilično veliki broj. Svaka, prosto nije neophodno, nema potrebe da se organizuje bilo koja vrsta takve aktivnosti, s obzirom da naš kapacitet u tom smislu, mi imamo i ambulante u kojima se može vršiti sterilizacija. S tim što... najveći problem jeste zato što mi kada hoćemo da dođemo, odnosno da pošaljemo ekipu za higijene po mačke, ili se promeni termin, ili se, ne znam, mačka je pobegla. U svakom slučaju, vrate veterine su, što se toga tiče, mi imamo kapacitet, to uopšte nije sporno, pa mi smo samo prošle godine isterilisali oko 4.500 pasa i 700 mačaka. I čak, što bi rekli, preko toga, ne znam da li ima bilo koja vrsta, kad je u pitanju Beograd, vi imate par tih maca, nije bilo sporno, sterilizacija 5-6 mačaka u veterini može da se odradi za 40-ak minuta. Znate? Znači, što se toga tiče, nije neophodno ni organizovati. Mi smo imali besplatna čipovanja, vakcinacije po opštinama i svi ljudi koji su dobili tu besplatan čip i vakcinu i udomili pse sa ulice i mačke sa ulice, imali su i završili su apsolutno besplatnu sterilizaciju. Tako da verovatno, evo sad, eto, dajem vam baš informaciju da
mačke koje su nesterilisane, možete slobodno samo da okrenete, možemo i da vam pozajmimo kontejner pa da donesete, ili da naša ekipa za higijene dođe po te mace i da bude istovremeno vraćeno za 2 sata, 3 sata vremena. Eto. Gledateljka više nije na vezi, ali objasnili. Jasno, pa prosto nije neophodno, stvarno nije neophodno. Znate, kad vi kažete, sterilisali smo 5 prethodne godine, ne oko 4.200-300, ali one prethodne je bilo 5.200 sterilizacija. Ja ne znam da li baš preko toga ima uopšte, znate, onda mi možemo da napravimo toliko sterilizacija koliko ljudi izbacuju pasa na ulicu i mačaka. Evo, 25 mačaka na ulici, pa kao dakle 25 mačaka od jedan puta na ulici. A da li, recimo, pretpostavljam da ima onih koji prijavljuju ko je izbacio životinju, da li postoji neka kazna za te ljudi? Pa ja mislim da je zakonodavac predvideo kaznu, ali ne znam kako doći do počinjaca. Ne, kada neko dođe i kaže od komšija... On kaže nisam. Aha, on kaže nisam. Da. Koliko moje jeste, toliko vaše nije i priča... Ne može da se dokaže, u stvari. Pa, znate kako? Kako može da se dokaže? Ako životinja nije čipovana. To je ono na čemu veterina, odnosno... Insistira. Grad kao, jel da, prosto, kako bi rekli, osnivač veterine, insistira maksimalno i moj zadatak. I kad sam došao pre 5 godina u veterinu, tako smo nekako počeli da radimo tim pravcem, da insistiramo maksimalno, da obrazujemo ljude, da znaju šta je odgovorno vlasništvo, čega možemo i posle da se dotaknemo, s tim što, jel da, neodgovorno vlasništvo definitivno nije adekvatno zastupljeno u pravosudnim organima, ali ne zato što pravosudni organi ne rade, nego jednostavno sam prosto sistem, odnosno neodgovornost tih istih vlasnika, njima daje alibi i omogućava im nečipovanjem i nevakcinacijom da znamo čiji pas. Da. Odgovorno vlasništvo je nešto o čemu konstantno pričate i nikad nije dovoljno, i Studio B zajedno sa vama. Što jeste. Zaista se trudimo da o odgovornom vlasništvu pričamo stalno i nekako... Ne znam koji je najbolji apel za građane. Prosto je nevjerovatno da postoje ljudi koji puste živo biće na ulicu. Pre toga su ga želeli, a onda ga ne žele. I da li bi tako pustili možda dete da šeta ulicu? Bre, da. Imam priču jednu. Kolege. Kratka ili duga? Beskreno. Jel imamo nekog na vezi? Ne, nemamo nikoga, ali moramo da završavamo bukvalno za minut. Dva hrčka u kavezu, nađeni u kontejneru. Da li je to moguće, ljudi? U kontejneru. Jeste. Ne, ni pored. Ne, u kontejneru. Već lagano zatrpano đubretom. I jedan fini gospodin koji je izvadio hrčke i pozvao nas i rekao: znate, ja ne mogu da verujem šta sam sada video, i čovjek nam je ispričao. Možda mu ne bih ni verovao da ispod onih novina nismo našli đubre, odnosno iz kontejnera, i dok nismo počistili dva hrčka koji su stari 2,5 meseca. Pa da li je moguće da je nekome bre posle 2,5 meseca nešto što je verovatno želeo? Želim. A to živo biće, pa to živa bića nisu za igranje. Da, to nisu lutke. Hvala mnogo, Budimire. Hvala vam. Ovde ujedno završavamo emisiju Pitajte za današnji dan. Već sutra u isto vreme postavljate pitanje novom gostu. Želim vam prijetan dan.